Ljubinka Cvetković iz naselja Novi Zavoj pobednica je šeste banicijade koja je održana juče u naselju Novi Zavoj. Ona je ujedno pokazala način pripreme ovog tradicionalnog specijaliteta. Zamesimo testo. I onda? Onda, evo, odredimo koliko treba da bude kao mekoća da možemo to da sučemo rasukaljču. Malo da odstoji. I posle sučemo, onda sir. Bilo je ranije samo sira, ne bilo jaja i dovoljno da se, sad smo stavili malo i jaja, sir i ulje, pa ćemo onda da pravimo panicu. Šta ste vi pripremili danas? Pitu sam pripremila, panicu. Sa čim je banica? Sa ovčji sir. I jel volite da pripremate takva tradicionalna jela? Uvek pripremam i dok sam živa pripremat ću, dok razumem i dok mogu. Ne drže noge. Šta ste pripremili danas za manifestaciju? Cukanu pitu domaću. Da li ste i u starinsku? Starinsku pitu. Da li ste u takmičarskom delu? Jesam. Očekujete neku nagradu? Nije baš. Valjda će ne dođe lako. Šta ste vi pripremili danas? Banicu sa sirom. Volite da pripremate tradicionalna jela? Da, to nam je u kućnoj varijanti, a napravili smo i tortu da se malo zasladimo, posle slane banice. Ispestovala sam spanak, ovde sam stavila sir iz gostušu, ovčiju, čisto ovčiju, sukana, pita, navijena i to je to. Volite da pripremate tradicionalne banice? Da, volim. I kiflice, banice, sve to volim da spremam. S testo volim da radim. Da li prenosite recepturu mlađim generacijama? Jeste, snajki, violeti. Drugo mesto pripalo je Grani Nikolić iz istog naselja, a treće Danici Đorđević iz Barije Čiflika. U kategoriji udruženja najbolju banicu napravile su članice udruženja Izvorsko zrno iz Izvora. Drugo mesto pripalo je članicama udruženja Temštanke iz Temske, a treće udruženju Klok iz Krupca. Ove godine, pored 130 učesnica, bio je i dečiji štan. Šta ste spremili danas? Zeljanik. Ko ti je pomogao da spremiš? Baba. Bravo. Ajdemo dalje. Šta si ti pripremila danas? Pitu sam pripremila. Jel ti neko pomogao? Baka. Jel voliš da učiš tako nešto? Da. Šta si ti, Bogdane, spremio danas? Pitu. Ko ti je pomogao da spremiš pitu? Baba. I jel ti se sviđa da praviš? Da. Banicijadu je organizovala mesna zajednica Novi Zavoj uz podršku turističke organizacije i grada Pirota. Ako nismo imali sreće, 63. bio je najhladniji dan, evo sad kad je Banicijada se održava, ja mislim da je pa najtopliji dan. Pre svega da se zahvalim svima vama koliko ste došli, a vidim u velikom broju ste došli da posetite ovu manifestaciju i da se podsjetimo na dan potopa. Ja bih se zahvalio svim učesnicama OIV-e koje su jutros rano ustale vredne ruke da izmese ove banice, a one su 130, bilo je ograničeno na 100, a onda smo povećali i na 130. Da nismo zaustavili, ne znam gde bi bilo. A posebno bih zahvalio novi Mališani, budućnost našeg naselja i za mene koji su ovde, jer oni da pamte i da pričaju i da nastave gde budemo mi stali. Manifestaciju je otvorio gradonačelnik Vladan Vasić. Mi podržavamo tradicionalne manifestacije. Drago nam je da se tradicija čuva. Svi smo jeli, svi ćemo da jedemo u banicu. Ako ništa drugo, bar će od toga da bude i duša i stomak sit. Samo želim da vam kažem da ćemo ove godine u naselju Novi Zavoj da uradimo tri ulice. To je neki skroman doprinos i svake godine treba da uradimo po nešto. To su Vase Pelagića, Starina Novaka i 27. mart. Pa Bože zdravlje sledeće godine da bude još više učesnika i da organizujemo neki mali koncert i da stalno tako napreduje. U umetničkom programu nastupili su Kulturno-umetničko društvo Dukat i Vojislav Minić koji je prisutne podsjetio na potapanje sela Zavoj. Mesna zajednica Novog Zavoja organizuje banicijadu u znak sećanja na potapanje sela pre 56 godina.